Dobar dan, ja sam Ema Vitković, distributer iz Zelenog puta i danas želim da vam predstavim jedan biljni čaj. To je čaj za regulisanje metabolizma i telesne težine. Ja sam koristila ovaj čaj i imala sam željene rezultate, zato želim da preporučim svima koji imaju sličan problem i da vam poželim puno uspeha svima koji koriste ovaj čaj ili će da koriste ovaj čaj. I želim da vas pozdravim i da kažem da je zeleni put pravi put i samo prirodno. Hvala na pažnji i doviđenja. Biljna mešavina za mršavljenje i regulisanje metabolizma. Izbacuje vodu i toksine iz organizma, rešava problem nadutosti, reguliše kilažu, smanjuje apetit, koristi se za regulisanje probavnog sistema, deluje umirujuće na varenje, reguliše metabolizam, daje više energije. Verujte, moja topla preporuka za ovaj čaj. Zdravo svima, moje ime je Mirjana Todorović iz Kragujevca i danas želim da vam predstavim biljnu mešavinu za regulisanje metabolizma. Ova biljna mešavina je bogata kombinacija izuzetno kvalitetnog bilja, što je pokazalo i višegodišnje iskustvo zadovoljnih korisnika. Ona izuzetno deluje na probavni sistem, smanjuje nadutost, redukuje kilograme, a u sebi sadrži kantarion, žalfiju, šipurak i vilino sito. Ćao svima, Nadežda iz Obrenovca. Želim da iskoristim momenat da vam objasnim kako sam sa ovim čajem za mršavljenje uspela da regulišem svoj metabolizam i da izbacim višak vode za koji zaista ni dan danas ne znam otkud se tu toliko stvorio. Odličan je za skidanje kilograma i ono što ja primetila to je da će vam jako, jako umanjiti apetit, što je meni lično super. Dobar dan svima, moje ime je Nevenka, ja sam iz Kragujevca. Nešto bih više da vam ispričam o biljnoj mešavini za regulisanje metabolizma. Nemam je kod sebe trenutno, pa evo ovako sličice iz kataloga. Moja mama je sa ovom biljnom mešavinom za regulisanje metabolizma za 5 meseci skinula 10 kg, koji se nakon godinu dana do dana današnjeg nisu vratili ponovo, reguliše metabolizam, lagano se skidaju kilogrami, što je jako bitno, i nema onog jojo efekta da se kilogrami ponovo vrate. Dobrih iskustava imamo i sa terena i od ostalih osoba koje su koristili ovu biljnu mešavinu, pa moja topla preporuka ako želite da na prirodan način skinete kilograme. Pozdrav!